Dobrodošli u novi video, evo nas u Stumble Guysu, ljudi moji, i vrijeme je da danas vrtimo neke spinčiće. Tako je, evo imamo osjećaj da ćemo danas dobiti 5 mythic skinova, vjerujte mi. E, slušajte me ovako, imamo dosta stvari neki da odradimo, imamo tu neku Artemis, nešto laser, ovo ono, to ćemo probati, pa da vidimo šta je u pitanju. Uglavnom, ljudi moji, ono što želim da uradim jeste da customizam emotove, da stavim ovaj emote, ovaj neki novi što sam dobio, nešto, ne znam šta je u pitanju, evo, šta je invisibility, može, stavit ćemo evo ovdje invisibility, imamo čak i ovo nešto, loptu, to nisam koristio, tako da ćemo staviti evo ovdje loptu, i otprilike to ljudi moja, hoćemo staviti ovo umjesto banane, aj može, uglavnom, to je ono što imamo. E sad, ono što želim također da napravim jeste da uzmem ove skinčiće, imamo tu special skin kao što vidite, i imamo ljudi moji ovdje gdje je legendary, evo ga, znači dobili smo legendary, kao što vidite neki vatreni čovjek, brutalan, sviđa mi se skin. Obavezno mi se sviđa skin, vi obavezno lajkujte video, to sam pošao da kažem, opalite taj like, idemo ljudi moji 10.000 lajkova na ovom videu, znači obavezno ako vam se sviđa ovaj Stumble Guys. Vid skina, jes dobar skin čoveče, šta je ovo, oj Stumble Guys, a ljudi moji što nam daje brutalne skinove, ja ne znam šta je ovo, uglavnom to je super, evo odmah ću ga ekvipati u slučaju da ne dobijem nikakav drugi, pa da igramo sa ovim. Uglavnom, idemo mi sad ovdje na free nagrade, idemo odmah tu da spinamo, da vidimo šta možemo besplatno da dobijemo, možda možemo besplatno da dobijemo neki dobar novi skin koji nemamo, a šta mislite, šta kažete, molim te legendary. Dobio sam rare duplika, tako da ništa, nažalost dobili smo loš skinčić. Koje su šanse bile za skin? 25%, dobro. Uglavnom, imamo mi ovdje super wheelie, znači 30 ovih košta, ja imam tih 950, što je ekstra, možemo dobiti kao što vidite dva mitika, što je lagano. Eh, dalje imamo legendary wheel, to mi ne treba stvarno, mada ima dosta ovih legendary koje nema, mada šta će mi bez veze. Imamo meduza wheel, to smo jednom, ja mislim, spinali, pa možemo još par puta, ne bi puno iskreno 90 gemova košta, tako da ajmo odmah tih 5 komada odraditi, mislim da će biti sasvim dovoljno, da vidimo. Vidimo da li slučajno može meduza da dođe, mada ja mislim da nema šanse. Zašto? Znači to je 1.5% šansa. Jako, jako malo. Ali nema veze. Opala, to mi reci Artemis kojeg već imam. Dobro, ajmo dalje da vidimo šta može doći. Nemoj, molim te mi Artemisa, daj mi neki ovaj legendary čovječe, bar što nemam da dopunim, a? 90 gemova dajem čovječe za ovu. 10 ovih, koliko mi treba? Treba mi još 30, ajoj, boga mi, bit će teško, da vidimo, stani, dobro je meduza, može, jesmo je kompletovali, nismo, fali nam malo, bukvalno nam fali 7 komada, tako da ću odrati još 2 spina, aj molim te, ajdu 2 spina da dobijem, ajde molim te to da dobijem i bukvalno mi više ništa ne treba, please, molim te, to mi reci, evo ga, jao, ali ovaj Stumble Guys buguje, ja ne znam šta je ovo, vidjeli ste i sami. Da, daj mi sad nešto drugo, aj nema vezi. Okej, kompletovali smo je, što je ekstra, ajmo sam da... A čekaj... Da to nije neki emote? Jel to emote neki? Nije. Šta sam ja kompletovao, animacija nije, pa skin. Je li legendary meduza neka, a? Sam da provjerim. Sam da vidim je li je ima, ako nije onda ja stvarno ne znam ni šta sam dobio. Šta sam ja sad dobio, ja pojma nemam ljudi moji. Samo da provjerim, znači meduza se nalazi evo ovdje. Dobio sam duza steps. Korake sam dobio, pa tako mi reci. Pa moglo je nešto i bolje, ali nema veze, evo i uzeli smo, pa ćemo da vidimo šta je u pitanju. Okej, ajmo sad stvarno da spinujemo ono što imamo. Evo možemo bukvalno odraditi 30 ovih spinova. Pa da vidimo, možemo doći do tog mitika. Bravo Impe Legendo, fali nam još puno. Okej, ajmo dalje, izgleda da neću danas ni jedan mitik, a mislio sam da hoću. Evo ga, još jedan. Evo ovaj blizu, ovaj Nagatone je blizu, ajmo Nagatone, možeš ti to Nagatone Legendo u 30 spinova, nadam se će biti legendary, ovog ću definitivno da dobijem, tako da idemo dalje, ajmo, spinaj, mitik. Evo, mi stvarno treba puno, tako da ne nadamo se, a dobio sam samo koliko, 3 komada. Joj, special, dobar skin, ali treba puno, okej, ajmo mitik, Nagatone, može, to mi reci, fali nam još koliko,
Još nam fali puno, ali opet najviše njega imamo. Please Nagaton, to legendo, samo daj Nagatona, može Nagaton, bar njega da dobijem, da odključam danas. Ajmo. Može i ovaj, nije loš. Pa čovječe, a danas samo mitike dobijam, jeste vidjeli ovo, molim vas, čovječe, samo mitik dolazi, evo ga još jedan, ne, legendary, okej, ovog ćemo da uključamo uskoro, tako da dobro je, ajmo dalje, možete i to, joj, ako nikad niste vidjeli ovoliko spinova, znači, mada ja mislim da stvarno niko ne spina u ovom Stumble Guysu koja ja svaki video odradim 500 spinova, ali dobro, nema veze, okej, idemo sljedeći 10 komada. Hajmo, moš ti to legendo da dobiješ nešto bitno, nešto dobro. Ajmo, mitik možemo, ja, 3 komada, čovječ, ovog neću da dobijem 50 puta, nikad ga neću ispuniti, pošto dobijam stvarno malo. Ne, Nagaton, može Nagaton, bar 6 komada Nagatona, što je ekstra, tako da idemo dalje, blizu ljudi moji, da ispunimo Nagatona, brata mog. To mi reci, 8 komada, bravo, legendo, znači ovoga imamo 90, fali nam još samo 25. Samo 25, iskreno, nije puno, tako da dobro će doći. Ovo ništa, zaboravite special, ajmo Nagatone, brate, ovo je Nagatone, legendo, 4 komada može. Bravo, idemo dalje. Sve smo bliži i bliži, bratu, Nagatonu, tako da, vi koji ste došli do ovog dijela, vi da dole u komentar pišite hashtag Nagaton. To će biti to, ljudi moji, tako da idemo dalje, 15 komada, ne. Za malo 15 komada, evo ovog smo ispunili, dobro je, odlično, ali ćemo ispuniti 100% Nagatona, hajmo molim te Nagaton, 8 komada, aj napokon da ovog dobijemo malo više, okej, dobro je, ajmo Nagaton, ne, ovaj legendary, njega već imamo, jao, što mi to daješ, Stumble Guys, brate moj, okej, može, 6 Nagatona, znači fali nam još malo. Znači, fali nam ljudi moji još samo 9 komada Nagatona, fali nam puno Boxermana i ovog stvarno previše fali. Tako da, idemo na, ne to impe, čovječe, idemo znači ovdje. Ako sad ne dobijem ljudi moji 9 komada samo ovog Nagatona iz 10 spinova, ja ne znam stvarno. Jao, ništa, za malo 8 komada. Ajmo 10 odjednom, please. 6. Aj može 6, još mi fali znači koliko? Još mi fali 3 komada, ljudi moji, ako ga ne dobijem. Ajmo, može i Boxerman, odlično, idemo dalje, znači blizu, joj, nikad bliže nisam bio na ovom mitiku, ljudi moji. Ne, legendary mi ne treba, stvarno mi ne treba legendary, okej, ajmo dalje, nemoj mi davat ni special. To idemo, evo ga, ispunili smo Nagatona, ljudi moji, da, kao što ste vidjeli, čestitam im, čestitam legendo, hashtag Nagaton. A Danica mi daje 6 komada, ma nemoj to da radi, dajem sad Boxermana, mada nema šanse, neću ga ganjati, tako da, vidi ovo. Ali vi vidite ovo, baš me zanima koje su šanse za ove ovdje stvarčice, jedan čekam da bi, jao, 50 komada, da, zamislite ljudi moji. Zamislite 50 komada da je stalo na to. 8 komada ovaj, može, hajde. Znači prešli smo 75, pa približavamo se iskreno, ne treba nam puno ni za ovog više. Stani. Dobro je, znači 78 komada od 115, tako da fali nam još nekih 35, 6, 37 komada, nije puno iskreno. Samo da vidim koje su šanse. Znači 25, 25, 15, 35, iste šanse imamo za ovo, bukvalno. Koliko još imam? Imam još 115, tako da evo možemo još 3 spina odradit, pa da vidimo da li će doći Boxerman, a? Ne, Nagaton, brate, dobio sam 50 miliona Nagatona, daj mi Boxermana, bar još jednog iz ova 3 spina. Special? Nije mi special, jaoj, brate, mili, daj mi Nagatona, Nagatona onog Boxermana. Stani! 3! 3 spina, dobijem 3 ova, pa ovo nigdje nema stvar, ali nema veze, neću se žalit neka, hvala puno, opet Stumble Guys, dobio sam znači novi mitik, što znači da i sad imam 4 komada, to mi reci, idemo iskoristiti odmah ovog da vidimo kakav je, i odmah idemo ljudi moji na ovaj neki laser, evo imamo čak i rivarce, odlično, šta je laser, ja pojma nemam, tako da idemo da vidimo šta je ovo u pitanju, evo već je pronašlo game, tako da to je odlično, i je li ovo neka mapa koju do sad nisam igrao, ili je nešto, eto, čisto da me zbuni, laser dash, okej, dobro, nije problem, opet zanimljiva igra, vidi što svi imaju ovog Mr. Beasta, i svi imaju bukvalno ovog super gaja što leti, opet, ovo je nerealno, ljudi moji, opet ne mogu da se krećem, pa kako, šta sam sad uradio, prošli put sam popravio. Čekaj.
čekaj ljudi, mogu, u svakoj drugoj igri mogu da se krećem, u ovoj ne mogu. Kako? Stvarno ne znam šta se dešava, sad sam opet pokušao nešto da napravim u opcijama, pa hajde da vidimo. U ovoj igri ne mogu da se krećem, ništa mi ne funkcioniše. Opet. Na. Ljudi. Pokvario mi se Stumble Guys. Sad radi, vidi ovo, mogu da mi je... Molim vas, ako znate šta je problem, napišite mi. Jer ja pojma nemam. Ovu igru mogu da igram, ovu ne mogu da igram. Iz nekog razloga. Sve radi, evo, da vam pokažem samo, znači sve radi. Jedino možda ako je uključeno ovo, ma, nije uključeno, nije, mislio sam da je volan uključen, pa da mi zbog tog nešto ne funkcioniše, ali evo ljudi, znači ovo sve radi, dobro na to, znači evo ovdje keyboard, VSAD, sve u redu, ja ne znam šta je. Player names, player mode, šta trebam da uradim da igram, et, šta trebam da uradim da se krećem, ne daj mi Stumble Guys ljudi moji da se krećem više, što? Please, ljudi, ako znate, pišite mi dolu komentar. Ja ne znam. Tako da, u ovoj epizodi, izgleda, nećemo igrati. Pokušali jesmo, ali igrat nećemo. Otvarali smo spinove, dobili smo mitika, tako da, to je to. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte video. I pišite mi u komentar, što neće, šta da uradim da napravim. Aj, ćao.